I tako, eto, imaš ti šta reći, majka? Ne imam ništa, eto, sad, pošto sam zaboravila maramce, moram da kupim. Jedna je imala, samo kupi maramce, znači. Ali, eto, tako je. Zaboravim nešto, onda se mora kupit, nabaviti, tako. Kišica nam lagana pada, eto, tu nam je to. Hoćete ja čekat ispred ekora? Hoć, dobro. Znači da te čekam u redu.